U okviru inicijative Pojas i put, mi smo, rekao bih, u svim sferama društvenog života razgovarali o našoj saradnji. I iako sam čovjek koji malo znam o robotici, o svemu što smo mogli danas da vidimo, veštačkoj inteligenciji, inovativnim tehnologijama, dobro smo razumeli kao Srbija da je to put u budućnost i da je to za našu zemlju najvažnije. Zahvalan sam i dvojici ministara, gospodinu Šarčeviću i gospodinu Popoviću, na velikom angažmanu i trudu, a sve što smo mogli danas da vidimo gotovo je nadrealno, kao da, ili smo mi bar mislili kao da nije u Srbiji, a sada vidimo da je moguće da bude u Srbiji. Zahvalni smo našim kineskim prijateljima, zahvalni smo i kompaniji NetDragon, ja sam mislim 2019. godine primio Liu Dejiana. I kada mi on govorio o različitim stvarima, ja sam bio prilično skeptičan, a sada sam srećan što mogu da najavim da ćemo ovakav centar, isti ovakav centar da otvorimo u Novom Sadu i još jedan u Trsteniku. Želimo da obučavamo učitelje, nastavnike, profesore, želimo da idemo u tehnologijama, ali najsnažnijim zemljama u svetu. Kina je trenutno vodeća zemlja sveta što se tiče veštačke inteligencije, dakle ne postoji niko snažniji od Narodne Republike Kine u veštačkoj inteligenciji i robotici. Srećni smo što možemo mnogo toga da naučimo, da ste videli da ovo na najbolji mogući način utiče i na naš obrazovni proces. I ja sam se iznenadio, nisam ni znao da čak 4000 ljudi dolazi sad na obuku naših nastavnika ovde. To su velike stvari za nas i verujem da ćemo uz ogromnu energiju koju ovi ljudi, i videli ste danas i divnu Jelicu koja nam je to sve pokazala, dakle, da ćemo moći da budemo jedna od u digitalnoj sferi najuspešnijih zemalja. I hoću da se zahvalim i dekanu i svim našim ljudima i prijateljima koji su izuzetnu energiju uložili. Mi smo 15 miliona dinara dali, ali su Kinezi dali značajno veća sredstva, spremni smo da uložimo još više. I ovo je budućnost Srbije. Što se tiče celog IT sektora, ono što je za ljude koji vode računa o tome kako izgleda budžet, dakle, imamo oko 800 miliona evra suficit zbog izvoza softverskih tehnologija, dakle, a 1,42 milijarde nam je ukupna spoljno-trgovinska razmjena vezana za IT sektor. Zaista sam srećan napretkom Srbije u ovoj oblasti, čestitam našim nastavnicima, učiteljima, čestitam vama ovde, dakle, na Učiteljskom fakultetu u Beogradu i vama, ekscelencije, hvala još jednom. Hvala na ogromnoj podršci i pomoći, a mi ćemo da gledamo, da učimo i da pokušamo da za korak budemo ispred nekih drugih u regionu. Ja mislim, možda je još najbolje da vi kažete nešto bolje ili pametnije od mene, pošto je ovo ono što sam ja mogu da razumem. Ne mogu ja da dohvatim to sve.